Știți? Ciao, ia sunt Cezar. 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 Borgia. And I have kids better. Cu mine. Da moram i tada na kraju svega da otrujem. O, pa ovo snima se. Sem što dušu jela ljudima, sigurno je bila gladna. Brano me spasio. Lukrecija. Previše hungry. Previše. Ja sam Lukrecija. Borgia. Ćao, ja sam Cezar Borgia. Mi smo Borgia. Ćao žene, dobrodošle nazad na moj YouTube kanal. Danas imamo video All Day With Me. Vlog u decembru nikad ne manjka, odnosno nikad ga nije puno, odviješka glava ne boli. Tako da ovaj video ide mimo nedeljnog vloga. Naravno, bacit ću vam ideju u nedeljni vlog i ovaj video ispod, s obzirom da ovaj video ide jedno 3-4 dana pre nedelje, odnosno tog nekog nedeljnog vlogmasa koji radi. Danas imam samo tu jednu aktivnost, međutim mislim da je zaslužila da se nađe u vlogu All Day With Me, s obzirom da je nešto što prvi put u životu radim i nešto što definitivno ima svoju ulogu. Zapravo ja imam svoju ulogu. Tako da možda vam negde naslov samog vloga asocira. Definitivno nije clickbait, definitivno je apsolutna istina. Imala sam za ovaj video dosta pripreme kada su istorijske činjenice u pitanju. Imala sam pripremu za ovaj video koja je iziskivala previše smeha i previše razvornode. Tako da sam odlučila da upalim kameru i da vas danas vodim sa sobom kako biste mogli ceo dan da vidite o čemu je zapravo reč. Kako biste mogli da vidite neke kostime, šta je poenta priče, šta je poenta videa i tako dalje i tako dalje. Eto, iz tog razloga se ne nalazi ovaj video u nedeljnom vlogu. Opet kažem, nalazit će se samo taj jedan deo. Trebala bih za manje od 5 minuta da krenem. Idem na odredište od kog krećemo. Ako sve bude onako kako sam čitala i kako smo planirali, bit će ovo jedan lud vlog. Eto. Cezare, brate moj, kako je danas? Zvara, brate moj. Ćao, sestrice. Hoćemo preživjeti ovaj dan, a? Pa kako nećemo, ti si bio, jako liko znamo, onako istorijski si bio nepobediv. Jeste, jak. Htio bih da kažem neku drugu reč, ali ne smijem. Bifovat ćemo se. Da. Kako se osjećaš ovako kao neko koji ima tu moć u to vreme? Pa evo, moćno i ja isto. Moćno? Pa trenutno, da ti kažem, s ovim tupeom više izgledaš, što žena rekoše kao šurda, ali bit će dobro. Bit će sve kako treba. Ništa se ne sekira i jesu. Smo u taj kontrolni fokus da to vjerujem. Znamo, no. A hoćeš voditi da budeš pa... Ne moram evo da odbiraš. Nama se pije samo lično. Vežbala sam ja to držanje. Nije da nije. Cezar, brate moj, jer ti je to najnoviji telefon me nosiš u ovom našem 15. veku. Dobih i ja čarapu. Aha, dobih. Svi po čarapu. Svi po čarapu ja imam na dvor. Pa ja koliko sam našla taj neki istorijski podatak u tom nekom njihovom vremenu, bilo je karakteristično da imaju biserno bele zube i to imaju metode kojima su to postizale žene, da se manji akcenat stavljaju na šminku i da gotovo sam pronašla činjenicu da zapravo nisu smjele da se šminkaju u to vrijeme, da ne bi razvodile parove, odnosno da ne bi izazivale tuđe muževe. Tako je. Da su u to vrijeme šminkale samo, odnosno ne samo, nego pretežno prostitutke koje su nosile crveni karmin na očima i na usnama, kako bi javno dale do znanja šta su. Da, a da su tada žene dosta ulagale u taj aristokratski ten, jeste to, i da su čupom obrve, kao to je veoma zanimljiv podatak u to vreme, s obzirom da ništa kao nisu vodile računa, čupale su obrve. Perika! Kada je njihova kosa bila u pitanju, i to sam tražila i izučavala, bile su pretežno riđe, bilo je specifično to da pletu pletenice, ali to je bilo ono kao svakodnevno, da su više ulagale u kosu nego u šminku, međutim kažu da su na svojim zabava imale zabavama... Isto do prstića. Aha, obe. Da su na svojim zabavama imale takve frizure i takve instalacije na kosi da to niko nije mogu da veruje. A kao neke normalne dnevne varijante su im bile baš ovakve neke pletenice, umotuljci, nešto tome slično. Da, ja sam bila narandžasta. Da, boga, ti liči malo na Julie Roberts.
Jel da? Da. Malo mu dođe mi kod Julia Roberts. Jel možete da me napravite u Mišu Pfeiffer? Nekako. Znači. Charlize Theron bi bila. Ako mi imate tu neku odlišu, mene ja. Da mi se odušite za ovo što sam trovala ljude. Što to sad moram ja da kažem. I to sam čitala. Da su se ukrašavale biserima ili nekim zlatnim momentima. Pa mi poprsi da Lukreciju. Ono na čemu sam generalno zahvalna kada je Lukrecija u pitanju, odnosno ovaj kostim Lukrecije, je to što sam dobila i broj dva veće. Kažu Lukrecija imala poprsije, pa jel te, majki ti. A sve što je loše radila, to nema veze. A kako lepo zapravo izgleda. U sredu idemo sa glumcima po gradskom prelazu. Tu i dalje može samo ova Lidija. Da, uzeli smo četiri glumca i oni su iz serije Versailles. Da, neko meni je to. Imat ćemo kao snimati performance po busevima. Izvešće imaju kao kratku scenu iz te serije. Da. To je zanimljivo, to je zanimljivo. Da. Će biti da... Malo dramatično. Da vidimo kako će reći. A treba da dođu po njegu. Aha, imate nekako te kvaš. Najviše svetljina, srebro, ovo je sve nekako bakar i zlato. Da. Malo, da. Čak samo one. I meni se čini, nekom pogodan. Ok? Jesi gotov? Da. Lukrecija, ti li si? Ajde, Cezare, sit down. Gore Lukrecija, dole Rijana, pa sad vidi ko kako hoće. Ali ne znam kako ćeš ti. Ajde, pre, pa sedneš ti, pa bit ćeš mnogo više. Ono sedneš da prostiš. Pa mogu da se... Sedi, debela, imam ispod svoje stvari. Pa razvučuj, pa ja ću, posle ću te pitati ako se kako razvuču, nema veze. Sada će se vratiti. A vi ste ovo... E, trebali mi daš ruku, mislim, gdje li je gledalo što se plastiču, na to se zaboravim. Ja gledam njega gore. Ja te stičem. Neka ću mi spojiti o tome. Još. Brate moj napačeni, kako živiš? Loše se živi, sestro. Loše? Loše se živi danas nešto. Gde je 400 dinara? Gde je 400 dinara? Kako se sad živi? Dobro. Ajmo ušće! Ajmo ušće! Gori Vatikan. Bili smo i to, brate, i muž, žena smo bili. Brate, kafa? Može. Da li si za kafu? Hvala. Uživaj. Jesu čudna ti ova kafa nešto. Čezore, brate, zašto? Ti znaš da ja bučkam samo 10 sa četvrtog? Ja nemam puš. Kafa je treba da sude. Razmisli o tome. Dobro. A šta radi Lukrecija? Lukrecija? Čezare, brate moj! Bacaj tu cigaru. I telefon. I telefon, tata, papa, to nismo u 15. veku imali. Tata, papa mi je ovo nabavio direktno iz Vatikana preko linije rođaka iz druge italijanske familije. Ljudi, šalom stranu. Odnosno, šalu na stranu da počeramo. Da. Ti moraš Čezare na ovu. Uglavnom, o čemu se zapravo radi? I istoričari znaće, a moram da ispričam jednu svoju anegdotu. Često malo da opustim u temu, s obzirom da Borđini malo nisu bile opuštene, šta više, apsolutno su sve kontrolisale, što mi se negde, da kažem, mi sviđa jako. Da. Čezare, brate, ti znaš kako su tada stajali. Da, sestro. Ti znaš kako su tada stajali stvari. Tako je. Uglavnom, imala sam jednu anegdotu kad sam bila u osnovnoj školi.
I znaš ono kako se stalno po hodnicima, ono između časova. Geografija vamo tamo i stalno su po hodnicima kako krene ono kad odzvoni, pa naravno niko ne uđe u učionicu. Uvijek su bili u fazonu stiže profesorka iz istorije. Dok nas nisu pravilno naučili da ona zapravo žena ne dolazi iz istorije, nego iz zbornice. Tako da je profesorka istorije ipak. Mi danas nećemo da držimo istorijski čas, jer verujemo da većina vas zna ko su zapravo bile borđije. Stefan i ja smo imali ono neku pripremu čisto da bi se mi upoznali sa likovima koji smo zapravo. Ja sam Lukrecija. Ja sam Čezar Borđija. I kada su mi ljudi javili koja sam uloga, ja sam bila u fazonu bogati pričat ćemo o tome šta smo... Bogaši. Šta su htjeli da kažem. Svašta nešto. A zapravo našla sam sjajan podatak. Videli ste ovaj zanimljivi making of kako je sve ovo zapravo nastalo. Rekla sam da mi se čini da polako gubim identitet s ovim narančastim. Kako ti se, Čezare, činim? Slatka sam i sestra. Da, by the way, Borđije su bile jedna od prvih kriminalnih porodica, ali su tada u to vrijeme govorile prava. Ostale italijanske uticajne porodice su generalno ubijale iz zabave, to su nekako u to vrijeme, u tom nekom 15. veku, da kažemo, bile igre i bio fetiš, dok su Borđije vrlo planski ubijale, odnosno vrlo sklanjale sve ljude koji im smetaju da bi došli do momenta da vladaju. Ja sam bila zbog tebe, brate, ozloglašena. Ja zapravo nisam trovala ljude, međutim, moj brat i papa, tata, jesu. Moju lepotu ste koristili. To nemojte se ponovilo više u 21. veku. Žao mi, sestro, ali... Tako je moralo biti. Tako je moralo biti. Uglavnom koristili su lepotu Lukrecije da bi mogli, jel te, da manipulišu i da izvode neke silne manevre. Opasni. Opasni su bili. Ti si bio jedan vrlo uticajan čovjek u našoj familiji. Osim toga što si mi bio brat i što s tobom imam bebu, to ćemo biti... To nije za to... Vrlo jedan... To nemoj da radite. Nunka. To su bili vrlo jedni specifični likovi. Međutim, kao što vidite prema samom naslovu videa, ukoliko vam je život mio, onda nikako ne odlazite kod Borđija na ručak, na večeru. Nikad ne odlazite kod Borđija. Ni na doručak. Nikada. Znači, kod Borđija ne idete. Trebala sam da se udam sa nekih 12 ili 14 godina, ali naš dragi papa je bio veoma vezan za mene. U svim segmentima vezan. Katu je ovde, stavio 18 gore. Veš kao upozorenje. Ima da ti zabrani Instagram, morat će da... Morat će da podesim onu... A šta da radimo? Oni su bili vrlo lucidni, vrlo pametni, vrlo onako strateški organizovana jedna kriminalna porodica. Svako ima neku svoju onako vrlo, vrlo bitnu ulogu. Negde sam čak našla i podatak da su čitav život patili što zapravo nisu čistokrvna stara italijanska familija, već su negde pronašli istoričari da vuku korene iz Španije. Te im je to malo poljuljalo reputaciju i lozu. Ti si već tu kao svoje bitke, međutim mene ostavlja na miru nisi. O tome ćemo da pričamo kad se ova kamera budu gasila. Da. O tome ćemo da vidimo. Ti si bio kakav? Sestro, pričala si puno sa njom. Sestro, pričala. Kao što vidite, kao i što jesam, i moj lik je bio tih, ambiciozan, povučen, tako. Jeste, tako, brate moj. Ali sam imao veliku podršku oca. Da, u stvari bio si miljenik oca, ja da ti kažem. Jesam. Zato smo se svi međusobno mrzeli, tukli, voljeli. Baš smo bili predstavnici prave familije. Da, bukvalno. Prave balkanske. Prave. U to vreme nas je lepo oslikavalo. Da. I eto, kada je ponestalo te očeve podrške, ja sam malo posustao. Sve ostalo možete videti gde je sestro. Ukoliko vas zanima baš onako od početka do kraja istorije ove uvrnute familije, odnosno kriminalne familije, odnosno crtica house familije, to ćete moći da gledate od 14.12. na Epic Drama kanalu, gde ćete moći pored ove serije da ispratite razne epohalne serije i mislim da će svako od vas uspeti da nađe neku epohu koju voli. Svako od nas ima neki moment kostima, šminke, make-upa. Za vas smo istražili sve ovo, odnosno dobro pripremili ove svoje. Kao, mislim, autentično skroz. Ma dođe malo i Julia Roberts. Ali u principu... Ma dođeš. Možda nakon. 200 kinti. Da ja njemu sad ti dođem 400. Ma da. Jer ovo je već ceo dan. All day with me. 4 znači još me i koštate ovaj video. Okej, slušaj vamo. Dobro slušaj.
Znači, između ostalog, na Epic Drama kanalu moći ćete da gledate, kao što rekoh na početku, epohalne serije, zapravo serije koje imaju, koje su totalno drugačije od svega na što smo do sada navikle. Navikli. Navikli, hvala brate. Tako je, sad. Ja sam znala, brate, zašto te platim 400 dinara. Znači, da budeš orator, narator i šaptač. Hvala, brate moji. Nemo čemu. Između ostalog, bit će gomila nekih serija, gde mi se čini da će brate i muškarci moći da nađu svašta nešto zanimljivo za sebe. Znači, pored serije Borgia, gde smo Bojana i ja imali tu privilegiju da budemo likovi tih serija, kao Lukreci i Čezar, vi na Epic Drama kanalu možete pogledati i ostatak epskih serija. Sigurna sam da ćete uživati, kao što smo mi danas u kostimima, produkciji, koja je urađena, onako prilagođena negde našem vremenu i našem dobu, odnosno 21. veku, te će biti malo modernije, ali bit će ona autentična kostimografija, šminka, scenografija, gluma u krajnjem slučaju, te eto, ukoliko ste ljubitelji tih nekih stvari, ukoliko vam je tako neki kanal zafalio u zbirci kanala koje već gledate imate, onda je pravi za vas. Puno vam hvala što ste sa nama bili ceo dan. Oprostite mom tihom bratu Čezaru. Imam pametnije posla. Pa će se nesla tebi da skuva juhu jednu. Imam pametnije posla. Ima on pametnije posla. A sad ćete to vidjeti, naravno, u seriji Borgia. Da.